Tu je negde, kažu, 70-80 km na sat duvao vetar, skoro nije bilo tako u Pirotu. Neki 15-20 minuta, nije neka kiša velika pala, ali su tragovi, boga mi, strašni. Ovo je velika šteta, srećna okolnost što je pao tu u parku, da je negde na drugom mestu, ko zna šta je bilo. Vi ste obišli sa... Da, pa imamo mahom pale grane na ulicama, imamo dva oštećena vozila, jedno kod u Milivoja Manića, kod kafane Varoš i kafane... Kod kafane Aha, Varoš, da, tu, desetka. Auto u pokretu, milicija je tamo na uviđaju, jedno parkirano vozilo u ulici Ustaničkoj, na, takođe jedna grana polomila zadnju ovu šoferšajbnu. Imamo u parkovima, skoro u svakom parku dole kod železničke stanice imamo jedno veliko stablo koje je palo iz korena i nekoliko grana. Ovde imamo ovo veliko stablo. Ovo, ja bih rekao da je najveća šteta, predivno drvo. I onu veliku brezu tamo. Da. Imamo u parku Vojvode Stepe takođe jednu veliku brezu. Milicija je javila, na Keju ima nekih palih grana. Milicija nam je javila da je na putu za Bare Čiflik da su pale tri velika stabla, tri topole. I to sitno granje ima tu skoro po svim ulicama. Imamo veći deo Tijabare, nema uličnu rasvetu, nema uopšte ni svetla u zgradama, nema struje. To je verovatno nešto sa trafostanicama. Mi ćemo, ljudi su nam tu, izašli su na teren. Vidio sam vaša vozila. Oni će, da, oni će ukloniti to što je na ulicama, što ometa saobraćaj, a ovo u parkovima ćemo ili sutra ili u ponedeljak. Da. Eto, ne vreme, šta da radimo. I, ajde da kažemo i to, i pored toga što smo mi veliki broj stabala zamenili, pamtite ono, da, kad smo vršili seču stabala, kakva je galama bila, mi smo upravo to radili zbog ovakvih dešavanja. Ovako, ovo je drvo, pogledajte, unutra je, ja bih rekao... Pa, delo je zdravo, ali vetar je vetar, previše... Ne, ali unutra nema zelenog. Sreća što nikog nije bilo, upravo već su to kasni malo sati, pa su ljudi izašli, otišli iz parkova. Kažem, pored sve te naše preventive, a upravo to radimo upravo iz te tako, namere da, da sprečimo eventualno neka dešavanja. Opet, eto, imamo nekoliko palih stabala. Ali dobro, eto, bilo je stvarno jako nevreme, to nevreme, taj oblak ide još iz Bosne, ja sam ga pratio još danas od nekih 3, 4, 5 posle podne. Zapadna Srbija... Do nas, kod nas je vjerovatno bilo i najslabije, Zapadna Srbija, onda je prošlo Kruševac, Niš, Aleksinac i došlo je do ovde, vjerovatno i najslabiji već udar i talas, ali dobro, eto. Da, sve je za ljude i za prirodu. Ako je prirodna nepogoda, mi ćemo to probati da što presredimo i... Da. Jel možete nekako da nadoknadite ove štete? Dobro, to se ne može da nadoknadi. Mi ćemo nasaditi nova stabla, ali ovo stablo koje je staro vjerojatno 40 ili 50 godina. Ali... I to je predivno. Dobro, ima ovde dosta stabala, tako da, da, nije da, tolika šteta, ostalo je nešto, ali... Eto, koliko ste radnika podigli već? Vidim i vozilo ova velika. Da, ja mislim da je nekoliko ekipa, nekih desetak radnika je podeljeno u dve ili tri ekipe. Ovi su otišli odmah dole prema Bare Čifliku da taj ako put je nešto na putu, da bude prolazno. Na ulicama. A ostali su ovdje. Imamo kod Solitera jednu lipu kod skretišta za dečji dispanzer. I tako otprilike to je to. Koliko sam...